Imam jednu rubriku koja se zove Junaci ovog vremena. Kada mi doktor Neša Zdravković ukaže na sve ono što ste vi uradili, kome mnogo verujem, i kada čujem od vaših kolega da ste zaista u Nišu ne samo radili, već i ostavili najsnažniji utisak i kao ljudi i kao lekari, dozvolite mi da se ponosim sa vama i ovo što razgovaram sa vama, to je za mene jedno ne profesionalno iskustvo, već i jedan ljudski ponos. Gde ste to sve bili i šta je to što ste gledali? I šta ste... Sve ono što ste radili, ja naravno malo znam vašu struku, ali šta je to gde ste radili, a gde je pretilo? Pa pazite, ja sam lekar skoro 30 godina. Moje prvo iskustvo sa takvim strahotama je bilo na specializaciji u urgentnom centru. Tam sam proveo dve godine i to radne godine, 95. 96. Međutim, ovaj odlazak je i rad sa ovakvim pacijentima je nešto potpuno. Znači, ja to nisam mogu da postavim da će to tako biti. Mi radimo u zaštitnoj opremi, da smo limitirani sa vremenom koji provodimo u intenzivnoj, da bi smanjili izloženost virusu, a oprema je faktički zaštitna, više slojna, ima svoj postupak u oblačenju i otežava vam potpuno rad. Dakle, ja nosim korektivne naočare, preko korektivnih naočara ja moram da stavim i masku, još jednu. Tako da možete da mislite u skafanderu ste koji je nepropustan, paro nepropustan, kuvate se, a ne možete nikako da odate tu vodenu paru. I možete da mislite na što liči moje naočare, koliko ja vidim kroz ove vizije. Što se tiče taktilnog osjećaja, to su mi anestezijolozi, osim vida, mozga, svakako, koristimo i ruke za neke veštine koje su nam potrebne. E, te ruke su u četiri paru rukavica. Znači, četiri para hiruških rukavica, a poželjno je preko toga navući i rukavice za jednokratnu upotrebu. Hoću da vam kažem da ste sputani s jedne strane onoga što možete da uradite u normalnim uslovima i opremom koju nosite da bi zaštitili sebe. Pacijenti su stvarno teški. Znači, tamo gde ja radim, odnosno intenzivne nege, a bilo ih je ukupno pet, odnosno šest jedinica. To je najteže, je li tako? To je najteže. Da, to je... Intenzivno. Tako je. Pošto su to intenzivne jedinice, kod nas je zaštita nivoa 3. To znači da, nešto vi ste bili u vojsci, znate gas maska kako se maske. Naše maske su potpuno gas maske. Znači, gumeni deo vam ide na lice, ne sme da ima propusta i to je možda stvarno ono najteže što ide na vama. Druga stvar je težina bolesti, odnosno težina stanja pacijenta koji su kod nas. Mi radimo mašinama koje pomažu da izgledamo i to su ljudi u nesposobni da više spontano više. Radimo sa mašinama koje su bile, dakle to su tregerove mašine, i radimo sa ovim novim bratskim mašinama kineskim. Dve vrste su različita tipa, ali su sasvim solidne. Dakle, radimo sa tri vrste različitih mašina. Kako se to pokazuje, koliko radim i kako je to dobro, to ne bi sad komentarisao. Lekove također ne bi komentarisao. Koliko su oni delotvorni, i to je posebna priča. Ali u stvari jedna nega i pažnja prema pacijentu
i kontrola njegovog pisanja u stvari je najveći uspeh.